Tvoj dan. Halo, vi gdje zdu šajze? Imam jedno pitanje. Puš kurac. Kako se zovete? Puš kurac se zove. Puši kurac. Znači, koje si godište? 98. 98. Dobro. Jel podržavaš LGBTQ populaciju? Samo pedere podržavam. Kranje. Samo pedere. Podrežam. Dobro, je znaš šta plivaš? Ne znam, uvek kad idem sa gumom. Uvijek sa gumom. Dobro, odakle si? Iz Afrike. Mislim, imam poteku iz Afrike, ali rođen sam u Makedoniji, a trenutno radim u Hrvatskoj. Africe, Makedonija i Hrvatska. Gde u Hrvatskoj? U Zagrebu. Zagrebu. U Zagrebu. Dobro. Jel priznaješ nezavisnost sa Kosova? Ma ne znam ja to politika, ne razumem. Znači, boli te kurac. Boli me kurac, da. Iako sam Boli te kurac. pederac, ali opet boli kurac. Dobro, boli Ma te kurac. možemo dupe boli. No ti znaš kad Dobro. ja radim dupe boli, ja i zato bolje boli dupe. Dobro, boli te dupe, vaši Da, kurac. da. Dobro, završeno, hvala vam puno. A šta se događa s ovim, šta će da dobijem ja za ovo što sam ja odgovorio na to? Dobro, sad, samo na kraj, pružite u ruku ovako. Dobro, Ovako, samo ovako. eto. Hvala vam puno, gospodin. Ajde, čuvajte se u Zagrebu. Bravo, brate moj, Kako ljubim te, si se... brate. Sanja Joj, spakova. jebo si me, ej. Bravo, brate. Aj, čuo se. Ajde, brate. Au. Mi go pikna čavac.